da podržite ljudska prava. Imamo posla sa neviđenim šljamom. Je li to ona, ovaj back vocal ženski? A? Kako je dobra. Kako ne odustajem? Ne odustajem! Si Milica ili nisi? Ja sam! Milica Aj. Sam! Izdrži, Filipe, najjači si, najbolji si, najlepši si. Znaš se desilo, Milica treba da na treningu. Dobro večer. Dobro večer. A gospodin je... A gospođa?